nama Stefan i Mario i sad će da igramo Counter. Ja ću da ga otkinem od života. Pazi, ja igram pištoljima zato što nemam pare. Pa nemam ni ja pare, pa naravno na početku ni ja ni ti neće da imamo pare. Na koje se slobu uzima bomba? To čisto da znam. Na jedan klik ne mogu da se setim. Kako? Kako? A šta da uzme? Bombu. Da postaviš? Da. Mario, znaš. Na koje? Na koji broj? Na jedan broj. Samo na, kako se zove... Na levi klik. Ne pucaš. Pa da, ali kako da uzme bombu? U ruke. Nemoj se pucaš. Uzmeš onako, znaš ono gde se lista. Koliko imaš helta? 53. Dobro, šta da radiš? Nema veze. Prva je moja. I sada idemo na drugu. Mislio sam da će da te Znaš skinu. ono gde listaš. Listaš ono, kad si na internetu pa listaš, da vidiš šta hoćeš da klikneš. Ej, čekaj, samo malo, taj malo zovemo mam na telefon. Halo? Ćao. Jesam. Ko? Pa da, ali ja imam trening. Da. Da. Mario, smo rekli timeout. Pa Čekaj. i ti si krećao se, znači ubio bi me, znam ja tebe. Znači igram ja bolje od Stefana mnogo put. Znam. Dobro. Dobro. Ćao. A Stefan je rekao možda neće ići. Stefane, kad imamo trening? Normalno u pola 4? Pa da, sad ti je pola 4, Mario. Da, ti ne znaš da gledaš na sat. Ajde, dođi, Mario. Pa gde si? Pa da si mi ti. Idem. Ajde, sad može da kreneš, skreni. Uz kad je on krenu? Da znate, ja nemam cheat, ja sam čist čovek. A ja sam čist za Counter, a za Minecraft već nisam. Imaš Hozuni i svako jake moguće čitove. Ej, pa ne možda imaš Huzuni i još neki on. Mislim, možda i možeš, a baš me briga iskreno ću kažem. Pa možeš. Pa možda imaš, ali... Naprimjer, možda imaš mladosti Hozuni i ovaj... Ali da ne koristiš oba Da, dva. da ne koristiš oba dva. Ne znam, probao bi. Želeo bi da probam. Ja te čekam, Mario. Pa gde si, bre? Dođi da te safatam u svinju. Mogu je Mario da te zakolje. Ja te nisam vidio. To ne mogu da me zakolja, ni me vidio. Ali u prošloj mogu je da te zakolje. Da, ali nisam teo baš takav da budem. Ja znam gde si, pa nema drugo mjesto ako nisi tu. Ne znaš za jedan stek. Znam bre. Umro sam! Taman da te ubije, Mario! Sad idemo, još jednu pa kraj. Zato što moram Ne, da idem idemo na još trening. malo. Stefane, će na trening da ideš? Ne. A? Ne, idem na slavu. Na koju slavu? A ja idem pištoljem, to nije pošteno. Pa ja sam skupio pare, lepo meni, ja imam 7.000, 10.000 bre. Ne, aj iz početka, ovo je bilo sve onako glupo nešto. Aj sad još, evo posljednja, da vidimo ko je tačno bolji. Ja igram s puškom, da znaš. Pa ja igram sa puškom i to jednom glupom puškom.
A pa kad si mi došao u glavu si me dobio. Pa ja znam ovo da igram, ljudi, vidite, znači ja sam njega urnisao. Ajde opet. Koji? Ne, ja ne velim što mogu. Ja gotovo si sad. Gotovo, ovo je gotovo. Ovo je gotovo. Ovdje sam VIP na ovom serveru. Dao mi VIP čovjek. Ko? Ja bukvalno imam ništa na snajperu. Stefane, šta je ovo bilo? Znači, Cheat, sam Mario, Stefana imam cheat. urnisao. Igraćemo- Mario, tek sam sad primetio da imam u stvari cheat na ovom serveru. Znači ja sa cheatom te ubijam, znači ubijam te. Ubojam, ma ti imaš cheat još. Ma zezam se bre. Nekako imam nišan, ali ne znam kako to. Jo, dobro, 6-1. I to je bilo ovo, ljudi, za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz.